Umesto da decu zaposli da rade marketing i da razumeš. Zašto je Bog hteo da ubije Mojsija? Nije Bog hteo da ubije Mojsija, nego hteo da ubije njegove... Sad, iz teksta se ne vidi, treba pogledati hebrejski original, nisam siguran šta, da li je hteo da ubije Mojsija, ali hteo da ubije njegove sinove, treba pogledati original. Ali je slično jedno i drugo. Zato što Mojsije nije, sad ovo zvuči malo šokantno, ali Mojsije nije obrezao svoje sinove. A da bi neko bio, da bi neko radio, da bi neko bio blizak Bogu, da bi neko radio, da bi neko bio Božji sveštenik, imaju zapovesti u Bibliji, on mora da se svega pridržava što je Bog rekao, do najsitnijih detalja. Imamo situaciju kada su Aronovi sinovi, Aron je imao 4 sina, 2 su poginula zato što nisu odradili neki, prinosili su kad na način na koji to nije trebao da se radi, znači bili su neodgovorni i kaže sišao oganj s neba i spalio ih i poginuli. Tako da, kad ti prihvatiš da radiš sa Bogom, Bog te ne tera motkom. On te pita, hoćeš, nećeš. Ti kažeš, hoću. Znaš, bato. Znaš ti kad je Bog se javi Avramu. Avram je bio pobožan čovjek, živeo tamo u Mesopotamiji, gde je današnji Irak. I postoji jedna priča koju pričaju u jevrejskoj tradiciji, ona nije zapisana u Bibliji, ali je vrlo zanimljiva vezano za Avrama. Tamo u tom Uru Haldejskom su bili pagani, idolopoklonici. Oni su pravili kipove, ko što imaš ovi hinduisti. Tako pravili su kipove neke. Kip pa ne znam, ko one u Lepenski vir, znaš ona čudovišta, to su sve kipovi demona. I onda su pravili kipove i prema jevrejskoj tradiciji Avramov otac je imao prodavnicu za prodaju kipova. I prema jevrejskoj tradiciji Avramov otac je imao prodavnicu kipova. I jednog dana njegov otac, Avramov otac, na osnovu te priče govori se o tome koliko je Avram bio pobožan, koliko ga nije interesovalo to paganstvo. Živio među paganima, idolopoklonicima, ali on se držao Boga. I jednog dana njegov otac otišao na put i rekao, sine, pripazi na radnju, znači tu ako dolaze kupci, prodaju ove kipove, kojima su se oni molili, oni su kupe kip, stavi kip kući i molimo se. Kipu se moli. Kipu se moli, to je božanstvo. Pa to isto imaš, kad odeš, ja sam to jednom video, dok sam bio mlad u veri, kad sam postao religiozan, onda bila je, jedna devojka je bila zaglavila u Hare Krišna. To je jedna sekta, hinduistička. I onda ona nešto naletala na mene i ja čitao nešto o Bibliji i ona me nešto pitala i mi u priču, ja joj tu odgovorio i onda ona, kako ovo, ja joj objasnim. I onda me pitala za Hare Krišna, ja joj objasnio, kao, bih htjeli vi da dođete pričate s mojim guruom. Vi sa guruom? Da vidim šta će on da kaže na ovo što vi pričate. Može. Ja to nisam znao šta je Hare Krišna i odem ja tamo, Ćuzdendilska na Karaburmi. Tamo su oni bili iznajmili kuću. I dođem ja tamo, brate, kad sam ja ono vidio. Ovako ima jedno udubljene u zidu i tu imaju kipovi, mali ovako. Kao Buda se smeje nešto, neki kipovi Bude ovako, 2-3 kipa. I oni ulaze tu i klanjaju se Budi, klanjaju se kipu, brate. Nevjerovatno, ja sam se šokirao, ja to nisam nikad ranije vidio. I u svom slučaju, Avramov otac otišao na put i kaže sine, pripazi na radnju, ako neko dođe da kupi ovu ono, kipove, i kaže Avram važi, znaš. I ode na put i prema jevrejskoj tradiciji, prema njihovim pričama, kažemo, ovo nije zapisano u Bibliji, Avram uzme motku i sve one kipove izlomi. Sve! Samo jedan kip ostavi. A ovo sve iskrši ove kipove. I vraća se njegov otac puta, kaže, sine, šta je ovo bilo, bre, ko je, bre, izlomio ove kipove? Ovi kipovi se posađali između sebe, izrokali se između sebe, a ovaj što je ostao, on je bio najjači. On ih je sve izlomio na kraju. I kaže, šta lupaš, bre, sine, kaže, kako mogu kipovi da se, između sebe da se... Tata, pa se vi klanjate tim kipovima. Svi klanjate tim kipovima. Vi njima tražite pomoć od njih. Pa ako oni mogu da vam pomogne, onda mogu i da se pobiju između sebe. Tako vam rekao ocu. To je na osnovu jevrejske tradicije, jevrejskih legendi. Sad, da li se to stvarno tako desilo, ne znam. U samom slučaju, Bog kaže Avramu, pošto je Avram bio pobožan, izađi odatle i dođi u zemlju koju ću ti ja pokazati.
Znači, izađi od tih pagana. Da ne pogineš među njima. I to je ono što ja pričam klincima. Spašavaj živu glavu, brate, briši. Ljudi ne vole kad ja spominjem, neki ne vole kad ja spominjem Arkana. Arkan je bežao od kuće da bi spasio živu glavu. Otac komunjara, razumeš? On bežao, brate. Spasio živu glavu. I u poslu koji se bavio bio je najjači. Pa šalo, razumeš? Sad, nisu svi imali pametne roditelji ko Novak Đoković. Novaka Đokovića su roditelji sami izlačili iz debilana. Nisu dali da idu u debilana. Razumeš? U svakom slučaju, Avram je došao u hansku zemlju. A nije njega Bog terao motkom, nego on bio pobožan. I Avram, i Bog mu kaže, jel hoćeš da... Sad ću od tebe napravim da budeš prva liga, razumeš, NBA. I napusti Ur Haldejski, dođi u zemlju koju ću ti ja pokazati. I tu ću da te umnožim, imaćeš potomaka ko zvezda na nebesima. I sad pazi ovo. Apropo ove priče što je Bog teo da ubije Mojsija. Avram ulazi u savez sa Bogom. I Bog kaže, ovo su odredbe saveza, moj zakon. Ali pazi, Avrame, ako ti prihvatiš da živiš po mom zakonu, ja ću tebe da štitim, ja ću tebe da čuvam, ja ću tebe sve. A ako ti budeš radio protiv mene, a ušao si u savez sa mnom, hoćeš loše da prođeš. Znači, ja te ne trebam motkom da ti ulaziš u savez sa mnom. Sam si birao. Ako hoćeš, može. Ja ću da te blagoslovim, dobit ćeš sve i što hoćeš i što nećeš. Ali ako ti se te sve svoje potencijale budeš okrenuo protiv mene, onda ćeš da imaš posla sa mnom, onda ćeš loše da prođeš. I kao znak saveza, da ti ulaziš u savez sa mnom, treba, Avrame, da uradiš sledeću stvar. Da uzmeš životinju i da je presečeš ovako po dužini. I da raspolutiš ta dva dela ovako, na zemlju dole. I da prođeš između ta dva dela. Znači, ti prihvataš da ćeš ovako da budeš rasečen ako ti odbaciš odredbe ovog saveza. Jesi spreman za tu priču? Znači, ja ću da ti dam sve najbolje što može da dobije čovjek. A da li si ti spreman da preuzmeš odgovornost da nećeš da pređeš na stranu neprijatelja i da huliš na mene? Evo, pogledaj ovoga Sotonu. On je dobio sve najbolje. Pogledaj kako se okrenuo protiv mene. Šta radi? Kida. I sve svoje potencijale koje sam mu ja dao da promoviše nebesko carstvo po svemiru, svetovima koje ja stvaram, on je okrenuo protiv mene. I šta ga Bog nije terao? A Mojsije hoće sa Bogom, jel hoćeš? Može, brate, pridržavaj se zakona koji smo se dogovorili. Jer obrezanje po Bibliji je znak između čoveka i Boga. To je znak. Tako piše u Bibliji. Ali to je za ove koji hoće da budu high level, koji hoće da budu jaki igrači. Ne moraš ti da budeš NBA, možda budeš i Srpska liga i Peta srpska liga i na tom nivou da živiš moralno, ispravno i da budeš ugodan pred Bogom. Ali ti ako izabereš da budeš sveštenik, da budeš videlo drugim ljudima, onda preuzmeš veliku odgovornost.